Znači prešli smo 2 kilometra u šumu ovdje kroz pakao sam da bi otvorio paket sa Temoa u šum da izgleda šumovitije. Ali da znate, jako je vrijedilo jer i pogledajte, pomaka se tamo da ljudi vide kakav je pogled. Sunset. Romantika.ba. Šalu na stranu, jedina torba nije sa Temoa. U torbi sam stavio sve stvari koje sam nedavno naručio za kampovanje i boravak u prirodi sa Temoa. Pa čisto ćemo proći da vidimo šta sam to sve uzeo. Jednostavno uzeo sam neke stvari koje su naravno, znate i sami ako ste kupovali na Temu jeftinije i čisto eto da vidim da li se isplati uzmat, a što da ne, mislim, braća Kinezi, podržavamo ekonomiju i to uvijek, sankcije. Pa da počnemo. Šta sam u koji džep stavio. Evo ovako, počet ćemo sa ovim svrdlom koje sam dugo čekao, iskreno dođe u ovoj finoj futrolici, ovako. Ono se koristi uglavnom za onaj popularni rocket stove u panju, što se radi kad se provuče ovdje štap, također ovdje se može raditi obrad drveta, odnosno tog štapa. Izuzetno lijepo izgleda, mislim da sam ga platio oko $11. Da li ste ikad rukovali sa tim, ona inače zna dobro da radi sa drvetom i bavi se pirografijom. Pa nisam sa ovim ovakvim, ali ja sam sa sličnim. Ali evo šta po tebi, da li kako bi rekao, materijal, alat izgleda kvalitetno, mislim sad ovako na prvu izgleda jako čvrsto. Pa da, što da ne, jako trola je dobra, ovdje ima malo var ovdje vidi sa ovom i sa ovo. Dobro, mislim, kako su to Kinezi. Ali dobro stvarno izgleda, mislim ima gore ovo kao... Da, koliko para, toliko muzike. Pa ne, mislim... Ne, stvarno izgleda dobro i čvrsto u ruci. Izgleda dobro. Ovdje imam jedno ovako da se zakači za pojas, gdje možete zakačiti bocu, alat, nož ili nešto. Znači to ide ovako kao... Ovdje sam uzeo, ja mislim da dođe 50 malih pečeva. Pokazat ću vam to kasnije izbliza. Ali ovo su u stvari stiker naljepnice, tako nisu oni peče koji idu na uniformu. Ali su fora, zaista, mislim, stikeri mogu da se... Mislim, fora koja je ljubitelj toga outdoora. Ovo mi više liči kao stikeri za auto, na primjer, na staklo, na prozore da se zalijepi. Pa da, mislim, za šta god možete napraviti. Baš je fora, mislim, i mislim da su i vodootporni čak. Mislim, jako kvalitetno izgledaju, čak su, mislim, i vodootporni. Mogu da se nalijepe na šajbu auta sa vanjske ili unutrašnje strane. Čak i onda ljudi vole da zalijepe neke stikere blizu tablica. Imate dosta ovih stikera, jako su zanimljivi. Sad ne mogu sve da ih baš, ali ko voli outdoor i prirodu, ima baš jako zanimljivih ovih za kampovanje i motiva i stvarno su jako zanimljivi. Ovdje imam jedan zanimljiv peč medvjeda koji sam uzeo ovako da se nalijepi na torbu, ili ja imam onu taktičku majicu ovdje gdje ima mjesto za čičak da se nalijepi, tako da mislim da je to baš fora. Zanimljivi su jako. Sad idemo dalje, malo da se organizujemo. Idemo dalje, tu nema ništa. Znači gleda je sve stalo u ovu ogromnu pregradu. Moram stvarno pohvaliti ovu torbu, ovo je 50 ili 60 litara, kupio sam je prije par godina i to mi stvarno jako dobro služi. Wow. Ovdje imamo ovdje sad ima pregršt stvari. Ajde, pošto ovo mi je baš očigledno onako, znači 7 litara kapacitet, odnosno 8 litara, pardon, za vodu, dakle multifunkcionalno kad se napuni, ovdje punite, naravno logično tu je ručka i tu je ta pipa. Kad radite nešto u prirodi, jednostavno treba vam neki, ajde kažem, izvor vode, a da ste daleko sad od nekog prirodnog izvora ili slično, jednostavno ako ste ponijeli od kuće, ako idete, ne znam, s automobilom, zavisi kako kampovanje radite, s kojim materijalima, neko recimo ode s autom pa kampuje, što se kaže, luksuzno kampovanje, ponese sve od kuće, tako da je to stvarno fora. Neko to naravno radi minimalistički. Ja sam ovo uzeo čisto tam se nađe, pogotovo kad radim na selu tamo i to, da ne moram svaki put ići do česme. Ja gledam da li ima negdje neka grana da okačimo, međutim sve je previsoko jer smo u ovoj šumi sa visokim drvećem. Ali jako simpatično, imate ovaj otvarač gore, jako dobro, da kažem, mislim, ovdje je dobar utisak i tu je svega par dolara bilo, mislim da je $3-4, tako da
Nisam je još stigao isprobati, ali prvom prilikom. Evo ovdje imam još jedan peč. Gavran, vrana. Znači isto dobra fora. Isto čičak. Tematski ovo me podsjetilo na Tora i Odina, odnosno na tu nordijsku mitologiju. Nismo planjali nož da otvorimo, pa moramo da upotrebimo svoje vredne prste. Ali mislim da neće biti. To je lampa za glavu. Ovdje sad imamo jednu lampu za glavu. Ne znamo da li imaju baterije, pre da ih nema. A, ne ide na baterije, vidi. Ne, to je na USB na C ulaz, onaj, da. sam da vidim. Izgleda kao Mislim da je bila između 2 i 3 dolara. Mislim, tako izgleda. Nisam je sad napunio pa je ne mogu isprobati, ali ono, izgleda korektno. Imate ovu špagu što se stavi tu, Da. imate ove prolaze i onda je stavimo oko čela. Naravno, evo radi. Radi. Ipak je napunjeno. Dobro, sada nije mrak, ali imate ovdje da podešavate. Da vidi kad pakuju Ima da podešavate jačinu, tako da, mislim, meni za ove pare jako dobro izgleda. Da, ja mislim da je fora, vidjet ćemo kako će biti kad bude mrtvi mrak, evo kutica se. Ne treba nam bolja. Vrati. Ovo mislim da je... Ovo sam priželjkivao da uzmem isto. Da, malo modernije. Opa. Znači iz sijalca koje se isto napuni na USB ovaj kablić. Da vidimo da li ona radi Evo možda. ovdje ima port ulaz. Wow, i ona radi. Fora je, nije nešto prejak, ali evo vidite. Ipak ovdje je neko svjetlo i ovdje ima ovu kuku. Koliko smo je platili? Pa mislim da je $4 bila. $4 i dođe još čak napunjena. Da Može mogu ja da odmah stvar je došla spremna. napunjene, znači. To ovo prvi put da sam nešto uzeo da ima baterije, odnosno ovo je na kabel i mnogo mi se sviđa. Stvarno je zanimljivo, ono kad kampujete negdje i praktično je Wow, ima za i svjetlo. da mijenja jačinu, vidi. Imaš dugme za jačinu. Wow. Pa da, ovo je u slučaju nekih ajde Bip, bip. poziva za pomoć od signalizacije, znači vjerojatno se koristi. Jako zanimljivo. Ima više modova, slično imam i bateriju koja radi ovako. Znači ima dva moda, ovaj jači, malo slabiji i ovaj što trepće. Može sad ovo? Može. I to sam isto uzeo za rasvjetu. Ovo ću ja da pakujem. To sam iskreno uzeo zašto sam mislio da će se tebi svidjeti ovo. Ma. U tome fazonu. To se zato što ide 8. mart pa da kao ono, kao to će ti biti poklon. Vidi. Ajde vidimo to Ovo je napunjeno. na solarno punjenje koliko vidim. Imate gore u foliju zaštitnu. Hajde nećemo je sad otkidati da nam Ali se evo ne ima i okrete. kabel. Pa ima i kabel da može na solarnu, to kada smo u prirodi, Da. a imate Izgleda kabel... stvarno kao mali solarni panel ovo. Vidi, ona je čak Da, ona ima malo napunjena. drugu boju Wow, vidi, može da mijenja boje. Da, ima u više dezena dođe, Baš je to mi je stvarno zanimljivo. fora. Mnogo mi se sviđa. Na slici je delovalo malo već iskreno, ali sve je to Pa okej, mislim, dobro sad je ovdje još uvijek dan, pa se ne vidi jačina. Pa dobro, ovo je moram priznat malo ali- diskretnije svjetlo u odnosu na Pa u meni odnosu se na sviđa. ovu sijalcu. Dobro, to je više radi ugođaja, onako malo Da. atmosfera Ali i evo, to, i ovo je ali je jako korisno, mislim, Mislim i stvarno stilski je jako lijepo izgleda. jako lijepo izgleda. Vratimo To ćemo u kutiju. kutiju i kava. Da ne iskupimo. Šta je to? To je kao neka čaša. Evo, izvoli. Imaš Ja. čast. Wow, mnogo ti hvala. Ali nisi... To jesi. To si tebi dao, pošto kuhnja i to... Ma Ženama da. je mjesto u kuhnji. Blago meni. Izvinjavamo se. Dobro izgleda. Ovo je jako teško čak. Ovo mi izgleda da Ovdje ne je znam... stvarno Da ne dobar znam utisak. da je... Je li aluminijum? jest. Rekla bih da je rosvaj. Definitivno. Jako Pa je, po težini mislim... mogao biti rosvaj, nisam ni ja sad siguran, aluminijum je malo svjetliji i lakši. Međutim, stvarno djeluje kao da je jako moglo biti rosvaj, ali mogu vjerati da je ovako jeftino. Ovo je bilo, ja mislim, oko $10. Ne, ovo je nevjerovatno da je ovako dobar kvalitet. 500 ml, naravno i više. Mislim, ovo super ovako kuka za Da. tu. I ova ručka ovako ovdje. Stvarno sam zadovoljan kako ovo izgleda. Imate i ovaj poklopac ovako, mislim, stvarno jako zanimljivo. Možete da skuhate čak i supicu iz vrećice. Pa da, mislim, što da ne. Stvarno je zanimljivo. Sve ovo moramo da probamo i da snimimo.
Ovdje imam sad još ovih stikera i naljepnica. U suštini jako su slični onima što smo motivi. Proći ovako. Outdoor motivi. Malo bi medvjeda. Čuće se. Ovdje imamo parakord sam uzeo, čisto eto, ovo je bilo $1.50, znači mislim da je, sad slagat ću da ovdje piše kolika je dužina. Ne piše, ali bilo je nešto između 2 i 3 metra. Ova je veći, ova dva su manja, mislim to uvijek treba gdje god idete u prirodno kampovanje, to da okačite stvar, da postavite šator, zašto, bilo šta, znači parakord, odnosno ovaj kanap je... Možemo sad ovo. Možemo. Šta misliš šta je to? Sigurno nešto znam. Moje, nije. Ne, to je moje. Ne jede se, to se ne jede. Znam da se ne jede, ali pretpostavljam da je ovo ono što smo najviše zapravo ovo smo najviše priželjkivali, da. Naravno, to je opet više za mene nego za tebe. Za ovo će ići poseban snimak, ovo ćemo sad čisto ovako prikazati. Inače, nije plave boje, ovo je zaštitna folija. Da, vidi što su pametno to odradili. Nisu Kinez lud. Vidite, i ovo je čak... Znači, ovo je šporet. Evo, čisto, stvarno gleda jako kompaktno, elegantno, težak je na prvu. Ovdje ima rešetka koja drži, ja mislim. Ovo je jako simpatično. Ova rešetka drži ovako, znači drvo kad se loži. Vidite, ovo stvarno gleda jako kvalitetno i nije malena uopšte. Da, i ova mrežica čak za, da možemo kad nešto pečemo, da stavimo, jako je teška, mislim. Između ostalog, ova mrežica se sama može nositi ako neko želi minimalistički, znači da kampuje. Da, ovo je može da je nosi, znači... poklopac sa preko. Dobro, to ćemo već da vidimo poslije zašto je šta, ali stvarno, mislim... On je bio, ja mislim, 40 maraka, ako se dobro sjećam. Znači, on nije ni jeftin, iskreno. Pa vidim, čak i ova simpatična torba za nošenje. Jeste. Stvarno, mislim, baš je sve zanimljivo. Da vidimo ovdje pribor neki koji sam uzeo za evo čisto. Ne treba pomoć. Stvarno moram pohvaliti, Kineze sve upakuju ove kesce ovako sa ovim vecama i to. I što si ti rekla, ništa se ne osjeti na onu kupovnu robu. Da, ništa. Nema nikakav miris, mislim, to me stvarno, prvi put kad sam nešto naručio sa temo, kako bi rekao, to me, oduševilo. A ima čak i ovaj sat na skop. Baš je zanimljivo. Stvarno dobro izgledaju. Čakaj pa da otvorim. Neći sad otvarati unboxing. Vidi, imaju ove. Da, to ima i to ovako se stavi. Može da izgleda kao, da posluži kao ogledalo, vidi. Pa može i kao signal ako je dobra refleksija sunca. Ne, da, baš su jako... Znači fora je ovdje se nakači ovako. Jako su lijepe, stvarno, zaista. Znači na temu ljudi kupe sve što im ne treba u životu. Šalim se, stvarno dobro. Baš je jako lijepo. Evo čekaj sam da je dozvolio. Ne znam koji je ovo materijal, ali... Ne znam, ali djelo je metal. čvrsto i ovo je jako praktično, vidite i sad ovo možete prikažiti za torbu, nešto. Dakle, stvarno se razmišljalo o ergonomiji kad se ovo pravilo. Jako. A nema šta žive 100 godina ispred nas. Gledam da li imamo nešto nekih oštećenja, ali sve je čisto bez ikakve ogrebotine. Ovo je, ja mislim, upaljač. Neka vrsta upaljača. Mislio sam da je metalni, međutim plastični ovaj upaljač sam uzeo i ovdje ima ta žica koja se zagrije na principu upaljača u autu, znači moram priznati da malo jeftino izgleda, ovdje ima i ovo signalno svjetlo, nisam siguran još kako se pali i koristi, ali to ćemo vidjeti. Pa dobro, ali svakako iako izgleda jeftino, mislim jako je korisno, jer dobra je stvar... Nije zip upaljač, ali evo ga i on se puni, sve ovo što sam uzeo većinom se puni. Dakle, zavisno je od struje, jer kod kuće imamo onaj akumulator, ili se Anker zove. I stvarno je dobar, drži jako dugo, ima za ovaj C ulazi to generalno kad negdje idete kampovat. Naravno, ko ne kampuje minimalistički, koji je sa full opremom, jednostavno mora imati taj neki izvor struje. Svakako, ja mislim da je korisna stvar, jer korisno je pogotovo kad ima vjetra. To sam upravo pošla da kažem, ali... Moj suprug ne da ja pričam. Ovo sam uzeo za tebe, pošto ja imam za mene, wow. Gameše. Stvarno izgledaju dobro.
Zapravo izgledaju bolje od onih što imamo, koje su Između kao ostalog, da. markirane. One sam uzeo sa Amazona. Da, one su bile... kako se zove? Nije McKinley. Ovo je stvarno dobro izgleda. Pa jako bolje imaju ovo kopčanje, imaju ove zakačke bolje, koje se zakače za pertle, da ne mogu da se pomeraju. Znači to što čisto malo ovako. Mislim, jako su Mislim da... savitljive, nisu krute. Da ne nazebeš preko zime. Hvala. Nisu krute u odnosu na one koje imamo. Znači, ne znam da li ste ovo ikad nosili, ali ovo kad nosite, ovo toliko dobro grije. Znači. Provjereno. Provjereno. Provjereno, I stvarno su dobro. garantujem. Jer smo jednom prilikom pošli na jednu planinu i naravno gospodin je imao, ja nisam. I onda mi je on posudio svoje, pošto sam obukla tanji hlač u odnosu na njega i mnogo mi je pomoglo. Jako dobro dođe u situacijama tako. Jest, i vodootporne su to, Da. znači, mislim, trebalo bi biti. To ćemo da probamo. To ćemo još da saznamo, da. Evo ovdje ima jedan pojas koji sam uzeo isto. Mada ovako na prvu ne izgleda baš kao na slici, malo je krut, ali... Ukratit ćemo ga. Da, još. Ali okej. Bilo bi dobro da ovdje ima kao neke lampice, nešto kao da svijetli. Ma da, light show. Da. Ne, dobar je. Malo je krut ovako na prvu, ali materijal je dobar. Da ženska ruka kaže svoj zadnji. Ja se izvinjavam. Pa mislim, ovo i treba da bude čvrsto, ne što ti kažem, jer ovo je za outdoor, mislim, to je napravljeno u suštini ne da ti bude ukras na hlačama, već u nekim situacijama ako ti zatreba neki kanap, nešto da možeš da... Naravno, to se može i u tom smislu da, u tom smislu ili... Kako nosim onaj kožni što imam, pa sam navikao, nisam nosio do sad ovakve. Pa dobro, mislim, ovo je okej, ovo tako ide, ovi kajiš tako idu, mislim, to nema šta. Materijal je stvarno dobar. I ovo kopča nije loša, iako je plastična, u suštini nije loša, stvarno ima jaka je ova plastika. Znači stvarno ovo izgleda čvrsto ko špane. Ne, mislim da ovo ne možeš presjeći nožem. Mislim da se moraš namučiti malo više. Tantanana. I šlag na tortu, ovo sam uzeo sebi košulju da vidim. Ovo sam sam sebi za 8. mart. Ovo sam sam sebi, idem rođendan. Nekom ide 8. mart, nekom rođendan. Košulja stvarno izgleda jako dobro. Stvarno izgleda bolje nego ova što je na tebi, iskreno materijal. Stvarno izgleda jako dobro košulja. Materijal je stvarno, Čak je fashion, na dugmićima imate fashion. Uzeo sam jednu da probam, mislio sam odmah dvije, ona je bila oko $15, ja mislim. Dolara ili maraka? Nisam se sigurno, slagat ću vas. Ali stvarno... Stvarno materijal je... Ide smrdi. Ima šah, palo, ne znam ovu marku. Dobro, nama je poznata, ali Kinezi je znaju. Kinezima je poznata ta marka. Mada piše na košulji da je stigla iz Francuske, iako se spominje neka proizvođač je kineski, ali evo adresa. Da, France. Paris, Bureau, France. Zanimljivo. Ne, zaista je stvarno... Mislim, može proći kao univerzalna outdoor košulja, definitivno. Jako je zanimljivo, mislim čak mogu ja da je, pošto je slim, mogla bih ja da je nosim. Pošto meni naravno nisi ništa kupio. Ove hlače mislim da su oko 40 maraka. Wow, ove su čak futrovane. Da. Stvarno dobro izgleda. Zašto nisi meni kupio? Pust da vidim, ja sam potrefio veličinu, jer ki ne izlažu. Pa malo su, djeluju velike, ali dugačke. Pa nisi mi to još. Ja sam uzeo M. Baš su... Po evropskim, kako rekao, veličinama je to pravilno. Sad ispada da previše hvalimo stvar sa temu, ali stvarno je. Zaboravio sam napomenuti da ovaj video nije sponzorisan od Temu. Znači ovo smo mi sam uzeli možda na Temu poslije ovog zovne, ali... Hoću da vidim, da nađem neku manu, ali gledam ove šitke. Znaš gdje će se mana pokazati? Kad je obučem i krenem prolaz kroz šib, sam interesuje da li se ovaj materijal može izvlačiti ili ne kao oni neki kad zapneš. Pa dobro, neki trn nešto može, možda da se izvuče, da zakači, ali ovako obične grane ne. Znači dosta džepova i ovi koji se kopčaju. Da, baš ima dosta ovih spremnika, da tako kažemo.
vidi pozadnje. Zadnji džepovi su ovi baš dobri otvoreni. Mislim, ovo mogu biti radne hlače, ne samo za outdoor, bile su ono i u drugim bojama, tipa imaju naranđasto. Znači ovo, ljudi koriste uniformisani električar, ne znam sad na primjer što sam pada kućni majstor, to je ovdje kopče, tako da... Da, ovdje ćemo da zakačimo one kašike i viljačke. Stvarno, eto, ima još šta bi se moglo reći o ovim stvarima, suma sumarum. Za ovu outdoor turu ja sam zadovoljan. Kad bi morao birati jednu stvar, što se tiče odjeće, definitivno košulja. Jako je dobro. A što se tiče stvari, najviše me šporeta oduševio. Znači, jedva čekam da ga probam, bit će poseban snimak o tome. Mi smo hobi avanturisti u prirodi. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, želite gledati još ovakvih unboxinga, recenzija, opreme koju koristimo, naših izleta, zapratite naš kanal, pretplatite se, ostavite komentar da li bi vi željeli nešto ovako, da li ste već kupovali nešto s Temu-a, naravno mi smo kupovali pored ovoga mnogo drugih stvari. Da. I ovako i za kuću i generalno to. Ja volim recimo skupljati te pečeve i dosta sam tih pečeva uzeo i stvarno su ono vrhunski. Ne mogu naći u Sjeverne Koreje. U suštini ti si više kupio stvari za sebe. Tako to ide. Nego što sam ih ja dobila, mislim ja kupim sam stvari za kuću koje mi treba. A u sljedećoj turi evo ide za tebe idu stvari. Uzela neke termose ovako koji se mogu nositi u prirodi na posao. Generalno praktični su znači za hranu i tako to. Tako da nema šta, ja nemam više šta dodati. Vidimo se do sljedećeg videa. Do sljedećeg Temu paketa. Da. A u međuvremenu ostanite u prirodi.